Čebinac, ajde, sad je pola pet ujutru i ti si krenuo. I šta si zatekao? Pa, tekao sam zatekao, neću. Hajde, sad mi pokaži sve. Tu si došao? Tu sam došao kod ovce. A gde su sad ovce? U pašu. Na pašu, rekao si mi da. A gde su ovce bile kad si došao? Sve ovce? Sve su tu bile. Tu? Tu. Ovde, tu, u to? Pa teku gde su ležale, gde su srale. A ove pored? Te su tu, kad dođe one sve tu izlegale iz lipcale. Šta je bilo? Je li bila pena na ustima? Pa eto, pena sad ima... Hajde dođi na ovom. Podule se. Podule se, da. Jer bile su na pašu, najele se. Koliko jagnjadi ima? Od kad su? Tri jagnjadi i 11 ovce. Da. Od kad su ti jagnjadi? Kad su se? Po zimušnje, ova su proletošnje, da, dve ovoje zimušnje. A te su pre dva meseca. A ove ovce? One su stare. Jesu među starijima ili? Pa ne su toliko staro, ove su pa mlade. Tu ima 3-4 šile. Je se jagnjile neke od njih? Šile žine. Evo, evo pena. Evo pena. Ima 3-4 postare, ove su sve mlade šile žine. Šteta je velika. Kaj je? Pa velika, velika. Koliko recimo? Mislim, tvoja muka je najskuplja od svega. Šta je tu ja sad, pomogu? A jesi ih osigurao? Nisam. Imaš i gazdinstvo svoje? Imam. Registrovano? Ti si ih zvao jutro skad? Pa zvao jutro... Oko šestli beše Živića zva i policiju zva. Če dođe policija, policija nema da dođe. Sad dojdoše, te predi vas samo što dojdoše. Ovi je iz veterinarsku. Celo jutro ji čekamo tu, oni dojdoše ca. To je bilo negde pola 11, jel? Tako, oko pola 11. Je li vam se nešto slično događalo do sad? Da vam neko napada imovinu? Te napada, ne? Ne znam. Ne smeš ništa da pričaš, će bude još gore.